Prvo što ću raditi, jednu glavicu crnog luka iseći ću na tanke kolutove. Isekla sam luk i sada će mi trebati 2 tegle u koje ću ređati začine. U teglu dodajem po par zrna bibera. Dodat ću po pola kašičice korijandera u zrnu, pola kašičice slačice i dodat ću po 1 lovorov list. Zatim u tegle ređem oprani paradajz, birajte ovako manje plodove. Zatim u teglu dodajte po par kolutova luka. Zatim opet paradajz i opet malo luka stavite. I zatvorit ćemo sa paradajzom. Slobodno pritisnite malo. I tako ćemo napuniti i drugu teglu. Sada će mi trebati proključala voda. I proključalu vodu sipam u tegle. Tegle ću poklopiti sa poklopcem i ostaviti da stoje tako 15 minuta. Evo, nakon 15 minuta stajanja, tečnost iz tegle sipat ću u jednu šerpu. Sada ću pripremiti preliv. U ovu tečnost dodat ću 3 supene kašike šećera. Dodat ću jednu nepunu kašiku soli. Dodat ću 3 supene kašike sirćeta 9%. I ovo je tačno preliv za 2 tegle od 700 ml. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i sačekat ću da preliv proključa. I na kraju tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. I na kraju tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, opraću 3 kg paprika. Paprike sam oprala i sada ću ih očistiti. Očistiti od peteljke i od semena. Evo ovako. I tako ću odraditi sve paprike. Evo, očistila sam paprike i sada ću napraviti preliv. U jednu šerpu sipala sam 3,5 litre vode, dodat ću 3 supene kašike soli, dodat ću i 3 supene kašike šećera, nekoliko zrna bibera, litar sirćeta 9% i 200 grama meda. Uključit ću šporet, malo ću promešati i sačekati da preliv proključi. Preliv je proključao, a ja sam ovde pripremila tegle koje sam prethodno pasterizovala u rerni na 100 stepeni 30 minuta. I sada uzimam paprike i spuštam u preliv i barit ću ih dok ne omekšaju, da možemo lakše da ih ređemo u teglu.
I ovako potopite paprike u preliv, da preliv prodre i unutra i varite jedno 3 do 4 minuta. Sada se preliv malo prohladio, zato što smo stavili paprike i sačekat ćemo da proključa i onda jedno 3 minuta varite. I evo, nakon 5 minuta paprike su omekšale. Evo vidite kako ona treba da izgleda, da je savitljiva i mekana. I sada ću je ređati u teglu. Ovako pritisnete i ređat ćemo sve paprike. Kada sam ovako napunila teglu s paprikama, dalje u preliv spuštamo paprike. Pritisnete da potonu u preliv i od momenta kada voda, u stvari preliva, proključa, varite dok ne omekšaju. I evo, druga tura paprika je gotova. I ređam je u tegle. Napunila sam tegle, sve paprike su mi stale u ove dve tegle i sada ih punim sa prelivom. Tegle ovako napunite do vrha i sada punimo i ovu drugu teglu. Ovako malo prodrmajte teglu da izađe višak vazduha. I sada tegle zatvaramo sa čistim i novim poklopcima. I na kraju ću tegle prekriti sa peškirom ili frotirom i ostaviti da se postepeno ohlade. Kad se ohlade, nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam 4 oprana patliđana i iseći ću ih na kolutove. Evo ovako ove debljine. I tako ću iseći sav patliđan. Isečen patliđan stavljam u činiju. Posolit ću ga. Promešat ću i ostaviti da odstoji 15 minuta. Dok patliđan odstoji, iseckat ću 4 paprike na krupnije komade. Tako ću iseći i 4 paradajza. Povrće ubacujem u blender. Dodat ću 1 glavicu očišćenog belog luka i sve ću to samleti.
i samleveno povrće sipam u šerpu. Dodat ću 2 supene kašike šećera. Promešat ću i sačekati da sos proključa. Nakon što je proključao, dodajem 80 ml 9% sirćeta. Promešat ću. Pustiti 1 minut ovako da ključa i naš sos je gotov. Nakon 20 minuta stajanja idemo na pripremu patliđana. U tiganj sipat ću maslinovo ulje i sačekati da se ono zagreje. Na zagrejano ulje spuštam patliđan i pržim po 2 minuta sa obe strane. Okrećem patliđan na drugu stranu i na isti način ispržit ću sav patliđan. Patliđan je gotov i sada uzimamo ovako patliđan, provučemo kroz sos i stavljamo u teglu. I tako ćemo odraditi sav patliđan. I ovako ću odraditi sve tegle. I ovako pripremljene tegle dopunit ću sa sosom. I malo ovako protresite teglu da svuda prođe sos. Obrisat ću vrh tegle sa salvetom i zatvorit ćemo sa čistim i novim poklopcima. Pripremit ću tegle za pasterizaciju, na dno šerpe stavljam krpu i unutra tegle. I sipam vodu u šerpu do visine poklopca. Stavljam šerpu na šporet i od momenta kada voda proključa, pasterizovat ću 30 minuta. I nakon 30 minuta, pasterizacija je gotova i vadim tegle iz šerpe. Tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!